Dobar dan, nalazimo se u Požarevcu na bazenu koji ove godine u Srbiji otvara sezonu plivanja na polju. Pa sasvim sam sigurna da su prvi u zemlji koji su to ovde uradili. Mi smo iz Srpskog triatlona, nacionalne organizacije za multisport i prosto smo oduševljeni koliko su stvari ovde u lokalu spremne da deca dođu i da se bave sportom. Trka je bila stvarno odlična, vremena se poslužilo, zadovoljna sam kako je sve izgledalo i hvala ACI na organizaciji ovako dobre trke. Dobar dan, dobar dan. Hvala vam velika za organizaciju sjajného događaja. Bilo je, pa ne moram da kažem da je bilo teško, bilo lako. Voda brza, staza još brza, organizatori fantastični, a vreme sasvim nam služilo. Onda hvala vam puno i vidimo se ovaj god još jedan put za triatlon, super sprint triatlon u Požarevcu, a vidimo se sigurno još za godinu dana tu, a na puno drugim trkami sa svima takmičarima. Hvala, čao!